Ozbiljno, se sprdaš ti mene ovde. Ti prebije ga koga ti sprdaš, da, da. Majke ti ga nabije po pesnica u zube samo. Ali neće, Janjiš teši Maju kao, znaš, kao što radiš to od sebe ovo. I završi se klip, kaže ti si kriv za ovo. Ti slaš. Ti se mi kaže sve ovo napadio. A ona kod da je ubajio. Znaš kod da je zakon po mrtvu mačku negde. Joj, majko. To je uvedila mozga. Ti si mi kaže kriv za sve ovo. A neki dan kad je prošla, kad kaže, ti si super prošao, kako će ovaj proći? Ništa lično. Ništa lično. Ništa lično, odrala mu kožu ko vepru, druže. Znaš ti kakav je on išao prošle godine? Druže, vi niste svesni. Ona njega ogrebe tu u trenutku po modri. Kako, ne znam. On je išao, druže, vidi, po leđima, po nogama, ovuda, ovuda, a sve ima na te delove gde je nežna koža, druže, sam. Ovako. Ali ti ne znaš kako je to izgledalo. A u dvorištu, ne, to je najsmešniji deo. Ja u dvorištu između njih, ona viče, rekao mi Đedović, ovaj viče, jebote Đedović, a ovaj mi kaže, re, jebote Đedović, ovaj, rekao mi Đedović, a ja između njih, a niko se ne obraća meni lično, kaže, đubre jedno što kaže, što ne, znaju da ću dobiti od mene, razumeš, pa na čiju stranu stanem, nego se bore da ne stanem ni na čiju. I ona ti mučenica mene ovako za ramu upati, pa skoči, pa mu opiči šamar, morala da skoči, pa spiči šamar, ali mene za rame ovako i puf, i ja počnem da se smijem, ja kažem, ja ovo ne mogu više. A slušaj ovo, ja ulazim sinoć u izolaciju. I sad ja vam uplakam, znaš, bila kod deke i dolazim vam. Ja ulazim u izolaciju, kod Maja. Jesi dobro? Ajde, ajde se iskaramo se. Ajde organizujemo orgije. Molim vas ko Boga. Ali da se organizujemo, da ne rušim ja šest puta, znaš ono kao, znaš ono je pazo. Da, upali svjetlo kao da... Peter upali svjetlo, pušim šesti put, da bi da jebe malo. Zvonce. Da mi zvonce i daj da Boga. Znači, ja sam umrla. Ti kaže, kako si? Jesi dobro? Kaže, ja znaš ono s ovim očima, kao jesi dobro? Da, izgleda iskreno je da pita. Da. A večera za stolom ovaj mene napušava. I ono, ovako preko njega. Šta je rekao, Mare, ne gledaj me ti moći. Njoj žao mi je. Prije toga ona nema šta mi je. Ne, ja vero. Vidi, počeo sam da razmišljam malo drugačije. Samo ovi ljudi jadni ne mogu da kontroliš ove nagone. A u stvari možda nisu loši. Znaš, možda nije stvarno žao. Znaš, možda budeš njima žao, ali ne može nešto jače od njih. Znaš, ko neke nečastive sile, ne do Bog nikom. Razumiješ, ko para, ko da smo svi zabajani. Ko ne, ja se koprcam, ne znam se, druže. Ja ušao u izolaciju, kao me, dobro, rekao, pa dobro sad, znači sad ja legu da spavam. Ne prođe 10 minuta. Majo, jesi dobro, ja nije pitao. Slušaj, evo, završi. Ja bi njim pitao, jesi završi se, Saša. Slušaj, završi se seks. I ja ustajem, pošto je duvalo od onih vrata, znaš. Ja ustajem, rekao, Majo, kažem šta, rekao, možeš samo da završiš ovo kad ja nije znači. Sigla, znaš. Kaže, maj, mogu opušteno. Opušteno sam. Ide, samo tri pizdera. Evo. Ovo je boleštija, druže. Boleštija, ja vam se kunem. Ovo svet video nije. Kaže, ume Maja, ovo mu čuje, luda, ume da pogodi neku, kaže. Gdje Milan rekao, pa Majo, ti znaš, bila si napravo cijelo svet. Pa jes ovako u bruku, ni svet video nije. A ume da potrepi. Kaže, jeste, ali ozbiljna. Znaš, sva u onom ludilu i Milan to kad je kaže, ono, jeste Milane, ovako u bruku svet video nije, kaže, šta mi uradi. Ja. Druže, ide. Ali čorba koji si načuste, čorba koji si načuste i da kaže, ne mogu. Da ga ovaj nije šamaro, kaže ovaj, ja sam kako nisam, pa gdje si ja, reci mi mjesto i vrijeme. Pa znam ja. Znam ja, a znaš i ti kao. Jebem te života. I ljudi koji čute i samo ovako. Znaš ovi što sjede ovdje. Jebem, ja večeras kad me prozovu da za nominacije, od kad sam ušao, nominujem Dalilu i Filipa. Ja ne mogu. Non stop neko. Sve ću vidjeti.
Dokle bre više, pa jer ja vama delujem lud, e sad ću da budem lud. A sjeća se Đedovića treća sezona, ja neću ovo puno komentarisati. Ja ću poslati u izolaciju tog i tog, tog, ne mogu stvarno, ne mogu da se trošim kao... Ne mogu. I onda peta sezona. Krku volju, druže. Ne, ovo smo zavrzili, druže, ovo bovo vlasti ne može. Ja mislim da ljudi misle smo ljudi. Da, 100%. Amatora koja nama sad prilazi napolju, kaže, juš, što mi drago, vidim vas, ulazite srećni kod Mihija, Mikija u rehab, kao ne mogu da vjerujem da se to dešava, kao baš je slatko. A prije toga meni da trani, samo prati svoje osjećaje, znači što god ti srce kaže, ti ide za svojim osjećajima. Matora je glavna lužana, druže. Ona je polupana, razumeš? Ona je jadna njoj kad kažeš da nešto voliš ili patiš, pa nema veze, naopako bilo. Ona će kaže, ja podržavam sve što idu osjećaj, razumeš, pa nek ti voliš i ponija. Ona će te podržati ponio da popušiš kurac. Ovo je kaže ludno. Ona će te podržati ponio da popušiš kurac, razumeš, neće ti reći budalo, jesi ti normalna. Pa ako ti se sviđa ti to, nije normalna devojka. Ni ona više nije tačna. Zadušno ona nikad nije bila tačna. Nego je dobra, pa je tolerišemo. Balavimo se, da se ispljujemo ovdje, izdrkamo. Aj, vala, baš kako ste krenuli sa tim plaštama. I da se izdrkamo i popijeno. Mogli ste se usput i posek sad. Sam još to, sam još to. Koliko ovo ludnice, kad te... Hoćeš ti kao ovu. Koliko sam imao sprdao. Dolazim ja, nešto sam se bio... Sjetio se nago da sam dobio ono kao za Ostravo, što nisam ni otišao. Znaš ono, ja dolazim kod djede. Zato što je mene zvao. Ja meni budim ga. On neki polo sam je rekao, šta smo radili, tiko? Sam mu na Ostrovo. Sam mu 7 dana na Rajsko Ostrovo. I ovako, ja se držino se. Što je ovaj prebacio, druže? Ovog udario stres na drugu stranu ga prebacio. Svi su se smeli reakcije. Jo, kaže, ja na Ostrovo. A jo, pojma, mene znaš. Koga ti izvršao? Rekla si ti. Neš jebat, druže. Neš jebat, druže. Ja rekao, ovaj puko prebacio. Sad to mu i nisu dali, neće da me bruka. Nije više niko Ostrovo ni spomenuo posle toga. Kajne! Kajne kurs, kajne Ostrovo! Kajne hrana, nema ništa. Ne jedi, nisam kao normalan da me obrukate do kraja. Jer mi samo Ostrovo pali. Ja šalim se, nego... Ja ovako ga gledam. Ja kažem, ma povedi Sandru, ko veli nijete nju, nemojte mene. Nemojte mene, molim vas. Nemojte samo mene. Pustite me u pičku materinu, malo mi moje muke. Ti ne znaš, pa to ovo je... Ovo je ludnica. Ovo sve ti... I onda kao čudimo se šta nas gleda, osim pitaj druže. Ja se čudim kako ne stignem pitanje za sve za drugare. Da li ste normalni? Znači, samo to. I te svako odgovori, da li misli da je normalno? I svako je svoje izlaganje. Lijepo sam je rekla kod drveta dok sam bila kao malo pribrana. Rekao, ovo, rekao, nikad se neće ponoviti. Ova zadruga 5. I ovo rekao što se dešava, nema šanse ikad iko da ponovi više. Svi upali u depresiju. Padaju ljudi. Padaju. Niko ima da se... Marko, smrčicu glasa. Da, a ne, zato što ih niko ništa ne pita, druže. Dejan, Dalila, Filip, Maja. Ja komentarišem, Rešićka plače, imat će udara blokade. To je cijel reality. I Karić. I Karić. I Stefan, da, i Stefan komentariše. I ja ništa podignu zbog Maja. Kaže, meni osmak čici među besni poslubi, ne mogu, 10 sati služam, Dejan, želim ofinu, ne mogu više, nije mi, kaže, nije mi do života, kad dobija, kaže, Mateja, pitanje, ja sam srećan, kaže, osveženje neko, kaže, ne mogu, poludeću, kaže, ne mogu, boli me glava, sve isto slušam, ponovno, kaže, osjećam se kao paklu, da moram da slušam, satima, kaže, meni, i tvoj glas mi se više zvučio, a ne njihov, kaže. Izgovori nešto car, da vas nešto je nešto i nešto i samo ti rekao, ono ovako. Ovo smatriš kao. Ponosno. U srce mu, sve mu raste ovo liko. Vidi, moj drug kida. Drug kida. O Filip, ne. Ponosan sam na svog drugara, znaš, ono kao... Ono, u srce u ovog, u ovome vamo, najboljem drugaru. Ponosna baka. Znači, paka od života čovjek.